Ćao svima, ja sam Anđela i dobrodošli u moj novi video. Ljudi moji, dobrodošli u jedan Kagrl Talk, tako ćemo ga nazvati s obzirom da se nalazim u autu. Ali šta ću, trenutno sam tako u mogućnosti ili da snimam napolju, malo prska kišica, ili da snimam u autu dok ne padne mrak. Novembar je, kraj novembra. Ja sam još početkom novembra zamolila da mi pišete pitanja i teme za Girl Talk i vi ste toliko zanimljivih tema dali, pitanja, da ja prosto ne bih bila fair kad ne bih to snimila u ovom mesecu, jer skrećem Vlogmas i u Vlogmasu ću snimati vlogove. Ali, pošto imam mnogo pitanja, ja sam planirala da snimim dva Girl Talka u novembru, ali nisam stigla. A sad nemamo vremena za dva. Šta vi mislite da ja na neka pitanja koja će mi ostati, pretpostavljam, odgovorim u toku Vlogmasa. Tako da, ako imate neka pitanja koja ja ne budem pomenula danas, vi mi pišite, a ja ću ih dodati uz ona koja će mi verovatno ostati, jer sam izdvojila mnogo koje ste mi pisali na Instagram. Neko me zvao, kako to nisam čula? Sama. Možemo da krenemo. Ajmo jako. Smatraš li da se devojke danas sređuju samo radi muške pažnje, a ne radi sebe? Apsolutno ne. Ja sam sigurna šta više da se devojke mnogo više sređuju zbog drugih devojaka, pa i zbog sebe, jer to tako vole, a po najmanje zbog muškaraca. Ja bar tako mislim. Sigurna sam da se i zbog njih sređuju i svako od nas voli da primam i taj pogled nekog, nečije oduševljenje, ali mnogo nam je draže da nam devojka kaže wow nego muškarac, jer na to smo navikle. Evo, baš malo pre sam bila u Sefori, jedna devojka, ja kupam ono, plaćam na kasi, ništa specijalno, i ona kaže, ja završila, ja kao doviđenje, i ona meni kaže, mnogo si lepa, i ja kažem hvala, i mnogo mi više taj kompliment znači dok kad bi mi neko na sred ulici, neki muškarac ili tako rekao mnogo si lepa, ja bi ga ovako pogledala, zato što jednostavno ili nismo navikli ili odmah mislimo da ne znam, ima neka druga mišljenja pozadinska, a ne samo da ti udeli kompliment. Tako da, a ovo što se sređuju za druge žene i u pozitivnom i u negativnom smislu, žene vole da budu lepše od druge žene. Ja tako mislim. A ima i oni koji se ne sređuju, kome to nije bitno, tako da njih nećemo uopšte uvrstiti ovde. Da li si znala da je Aleksa taj kada si ga upoznala? Mislim da sam već odgovarala na neka slična pitanja vezano za ovu temu. Ja sam se toliko u njega zaljubila kad sam ga upoznala, da i kad smo se posvađali, ja ga nikad nisam prežalila. Iako sam ja u jednom trenutku smatrala da se mi nikada nećemo ponovo pomiriti, ja sam znala, nekako sam, nešto sam znala da je on taj. Objavljuju češće vide, morala sam samo ovo da stavim, hoću i hoću, i ja jedva čekam. Vlogmas, mnogo sam puta pominula vlogmas, ali ja se toliko radujem, ja sam toliko se spremam mjesec dana da hoću lijepo da snimam svaki dan i nadam se da će vam biti interesantno. Nebezbednost žena, na primjer hodanje po ulicama same u mraku. Ja mislim da to pre svega zavisi gdje živite. Navešću prost primjer, trenutno sam u Parizu i tu sam išla u školu, tu sam živjela puno godina, to znate, i neki delovi Pariza su strašno opasni, dok su drugi mirni, kao što se sada nalazim u najskupljem kraju, u Parizu 16, na primjer, blizu Eiffelove kule, blizu ovog Triumfalne kapije. Ne kažem, i tu se uvek može nešto desiti, ali opet vidiš tu neku bezbednost da su ljudi drugačiji, normalni, dok u nekim lošim krajevima imate one opasne ljude, čim ih pogledate odmah se uplašite, tako da mislim da i od toga zavisi gde se nalazimo. Evo, na primjer, na jugu Francuske, na Azorne obale, gde smo sada, mogu da sedim u kafiću i da mi stoji tašna na sred stola i da znam da je niko neće oteti, osim neki možda ludi turista ili tako neko, dok na primjer ovde u Parizu to ne bih smela, jer ljudi prosto, ima mnogo, mnogo različitih ljudi i nije takva sigurnost, isto kao i u našim zemljama, u
možda u selima je bezbednije, u gradovima malo manje, ali šta mislim o... Skrenula sam sa teme, jel da? Nebezbedna žena, na primjer, hodanje po ulicama u mraku, samo u mraku, da. Mislim da to mora nekako da se popravi, da bude mnogo više svetla svuda. Pogotovo u tim malim uličicama gde žene moraju noću da prolaze, jer nažalost svašta se dešava. Sigurno je toga i ranije bilo, samo se manje pričalo. Znaš, ljudi vole da kažu kao ranije je bilo bolje. Ja uopšte ne mislim da je nešto specijalno bilo bolje, nego se samo manje pričalo i manje znalo. A uvek je bilo isto, bar na ovu temu. Da li sam sebična ako ostavim osobu koja me voli više od sebe, jer ja ne volim do te mere? Pa mislim da nisi sebična. Mislim, sigurna sam da nisi sebična. Jer ti ne voliš tu osobu dovoljno. Ja mislim da nikad ne možemo baš isto da volimo, da mi volimo nekog koliko neko voli nas ili da taj neko voli nas koliko mi volimo njega. Svako voli na svoj način i mislim da možda naših 100% je nečih 30% i svako ima drugačiju... Ne može to baš da se uporedi, da se meri, ali ako ti to tako osjećaš, mislim da nisi sebična, jer šta više si pravedna prema toj osobi i prema sebi, pre svega, jer što bi bila s nekima koga ne voliš i što bi bila s nekima da taj neko ne dobije tvojih 100%, tako da nisi. Koliko dece bi želela imati? Ja bih mnogo, mnogo, mnogo žela da imam troje, ali vidjet ćemo kako bude, bit će. Koliko misliš da je važan zajednički život pre braka? Sad kad razmislim, mislim, pošto ja jesam živala s Aleksom pa više od godinu dana pre braka, onako konstantno, iako smo se ranije mi dok smo bili u vezi non stop viđali, ali mislim da je značilo i to skoro 2 godine. Godinu i po dana. O, tako? Tako da. Godinu i po dana smo živjeli zajedno pre nego što smo se venčali i mislim da se tada još bolje upoznaš ili više zbližiš ili odaljiš ili vidiš neke mane koje nisi previdio ili vidiš neke vreline koje nisi previdio. To vas pre svega, po mom mišljenju, zbliži, bar je bilo tako u mom slučaju. Vidite da šta vam odgovara, šta vam ne odgovara. Kod mene, hvala Bogu, bilo sve dobro, pa ne mogu baš da komentarišem, nemam puno iskustva da sam živjela s nekima, da mi nije bilo dobro, ali znam iz priče, iz moje okoline, naravno, drugi ljudi kažu, tako da, važno je. Što biste srljali u nešto i bili osuđeni da sad morate s nekim da živite jer ste u braku, mislim da je bolje da probate pre braka pa onda red, što da ne. Da se ne biste zeznuli, prosto. Aha, da se nadovežemo na pitanje, pošto nisam videla, i da li poznaješ nekoga kod koga to nije funkcionisalo? Lično sad ovako ne, ali znam iz priče. Dosta priča sam čula, pogotovo ovdje Francuzi, oni se baš lako upuste u to da žive sa nekim jedni s drugima i 1000 puta sam čula da to nije funkcionisalo, da im se veza pokvarila ili jednostavno da su mnogo bolje upoznali jedan drugog, inače su se pre toga znali po njihovom mišljenju površno i onda su shvatili da jednostavno nisu jedan za drugog i to može da bude i dobra stvar. Iako se rastanete, smatram da je to dobra stvar jer... Kao što biste trošili vaše vreme na nešto što možda ne funkcioniše. Tako da, znam čak i lično. Ali ovdje, više u Francuskoj, ne znam nikog lično u Srbiji kome to nije funkcionisalo. Živim sa dečkom, ali on radi i studira i nema vremena za mene, ali se trudi da odvoji vreme. Ja mislim da bi to trebalo da razumeš i da to ne treba da bude problem zato što svi mi imamo neke svoje ciljeve lične i zajedničke. Bitno je da vi imate naduže zajedničke ciljeve i onda je lepo da budete podrška jedan drugome, pa svako od nas se nađe nekada u situaciji da mnogo radi, da ima mnogo obaveza.
ali je bitno da se trudi i ono što je bitno jeste i ono što je bolje po mom mišljenju jeste da bude vredan, da se trudi, da hoće da radi, nego da budeš sa nekim ko visi po kafićima, koga boli uvo, gde je, šta je. Razumete, ja volim vredne ljude, za mene je to jedna jako velika vrlina, nešto što je obavezno na neko imam za nešto ozbiljno, tako da za mene je to plus. Opet, da se nadovežemo, ona se osjeća malo usamljeno, ja se osjećam malo usamljeno. Ja to mogu da razumem, ali eto, s obzirom da se trudi, da organizujte lepo svoje vreme. Pa i da imate sat vremena pre spavanja zajedno, da provedete opet, provedite to kvalitetno, onako kako vi volite, ono, radite ono što vama prije. Reci nešto o tome kako je biti u braku i koja je razlika između braka i veze. Iskreno, ja od kad sam pročitala ovo pitanje prvi put, ja razmišljam i ja ne znam. Meni i Aleksi nekako nema neke prevelike razlike, osim što sad možda imaš tu neku duplo veću sigurnost, mada smo je mi imali ranije, ali kao znaš, to je to, sigurno je. Mada smo, ne znam. Kao u fazonu, ne znam, kao zajedno smo i planiramo ceo naš život zajedno i usmereni smo potpuno jedno na drugog. Uvek smo to i bili, ali kao, ne znam, ono, kao sad je sigurno, sad je zvanično. Mada u životu ništa nije sigurno, tako da bolje da ne pričamo unapred, ali aj baš me zanima oni koji su malo duže u braku da mi kažu koja je, da li, koja je razlika. Ja mislim da to zavisi iz kog razloga se udaš. Ne znam, lupam. Baš me to interesuje. Ja uvijek se uvijek pitamo kao, Bože, koliko se mi volimo. Da se voli još neko ovako kao mili, kao ovo naša ljubav specifična. Jer vi ne znate, mi tako mnogo volimo da se grlimo, da se mazimo. Non stop smo zajedno, tako da da ne urekne, da nas neko urekne. Da li bi se nekada vratila da živiš u Srbiju? Znate što, meni je šta ću ja uvek s mojim problemima baterije na kameri, znači, užas. Da li bi se nekada vratila da živiš u Srbiju? Znate što sam ja skoro razmišljala? Ja sam ovdje došla s 13 godina i sljedeće godine, kad mi bude bio rođendan u maju, ja ću napuniti 26. I to će biti tačno pola života da sam živjela u Srbiji i pola života ovdje. Ali pola mog odraslog, svesnijeg života sam ovdje i mislim da bi meni bilo kao da sam se preselila neku drugu državu, bilo koju, gde, kao i vi da se preselite sad negde, tako bi mi bilo u Srbiji. Ovako ja stalno idem i ja sve tamo znam, ali što se tiče tako tog nekog svakodnevnog života, banka, računi, papirologija, sve te neke bitne stvari, ja se pitam da li bih ja to znala. Ali što da ne, ja bih mogla bilo gde da se preselim kad sam sa osobom koju volim, s porodicom mojom, tako da ne znam. Vidjet ćemo gdje će put da nas odvede. Ja mnogo volim trenutno gdje živimo, a volim i Srbiju. A najviše bih volila da živim u Beogradu. Kad bi živjela u Srbiji, ne znam. Da li ćete biti stroge majke? Ja se baš plašim toga, mislim da hoću, jo Bože, ja sam mnogo perfekcionist i mnogo se plašim da to ne prenesem na primjer sutradan moje dete, a opet s druge strane, mnogo sam popustljiva, ja se naljutim, odljutim se za minut, nemam pojma, to ćete zajedno sa mnom da vidite da ne pričamo unapred. Šta mislite o tome što danas većina dece koristi snus, cigarete, vape? Ja ovo kad sam pročitala, zgrožena sam, šokirana. Ja ne znam da li postoji
bolja reč koja, ne znam koju reč da iskoristim da opiše moje odvratno, katastrofa, užas. Deco, šta je s vama? Ne mogu da verujem to. Šta je s roditeljima? Kako, jel oni to znaju? Jel vide? Jel to deca stvarno mogu toliko dobro da sakriju? Mnogo se plašim, znači, mislim da sve ide iz kuća. Nekako, stvari opet, ni mene niko, mene su učili da cigarete nisu dobre, da droga nije dobra. Sljedeće pitanje, ne mogu više ono. Da li voliš što živiš blizu mora? Obožavam. Ja sam toliko srećna što ja živim blizu mora, ljudi moji, to je najlepše osjećaj kada ne znate šta ćete od sebe, pa kao ajde da prošetam, pa ajde da prošetam pored mora. Wow, a sad stan, nama je stan, ljudi moji, na 7-8 minuta pešaka do mora, 3 minuta kolima, ja uzem badija, krenem da šetam, wow, jedva čekam, znači jedva čekam da se renoviranje stana završi, da se uselimo i bit će prezanimljivo. Volim more, mislim, ko ne voli more? Ako neko ne voli more, nek mi napiše baš u komentar. Da li vam se sviđa Francuska kao država, njihova pravila, uređenje, odgovornost? Jako zanimljivo pitanje i na ovo pitanje ću odgovoriti u nekom od videa u Vlogmasu. Tako da pratite Vlogmas, odgovorit ću na još mnoga druga, imam ih ovdje. Pa je mrak. Vlogmas kreće 1. decembra. Čekam vas, volim vas, vidimo se tamo, a pre toga izlazi još nekoliko videa, tako da ništa ne brinite. Hvala što ste gledali ovaj video, volim vas i vidimo se. Ćao! Mrak.